pogledajte samo ovu sliku, ja ne znam, toliko ćemo uživati u današnjoj emisiji. Mi smo presrećni i već smo upoznali ovu divnu porodicu. Verujem da ćete vi uživati u našoj tradiciji, u našim lepim običajima. Naime, u nedelju je Sveti Nikola. Mi smo izabrali ovu slavu zato što je jedna od zaista većih i hteli smo da pokažemo sve običaje, ali onako prave, kada su slave naše u pitanju. A ova deca ovde znaju, verovali ili ne, bolje nego mi odrasli. E, sad ni to nije slučajno, ja bih voljela da nas predstavite. Hoćeš prvo ti koji si ovde upalio slavsku sveću? Ja sam Petar. Petar, kako je prezime? Popović. Popović, imaš koliko godina? 12. 12, ovo su tvoje braća i sestra, odnosno sestra i brat. Kako se ti zoveš, Zlato? Pavle. A kako, koliko imaš ti godina? 8. A ti imaš 8, ti si najmlađi ovde član, jel' tako? Ja sam Teodora Popović, imam 15 godina. I otkud vi ovde, i toliko se nam lepi, moram da ih pokažem, samo sa strane, u narodnim nošnjama. Ovaj Dasa ovde, mislim, to je normalno, to su te godine. Ne voli najviše baš da bude u narodnoj nošnji, više voli u fudbalskom dresu, ali danas je, evo, zahvaljujući tati najviše, pristao da se obuče i on u nošnju. Odakle vi nama ovde? Pa, prosto, hteli smo da dođemo, da vam pokažemo i mi sami da vidimo kako drugi ljudi slave i kako zapravo treba da se slavi, jer mnogi ne znaju prave običaje. Tako je. Jer nekad sad u narodu je poznato da se kaže šta se valja, šta se ne valja i šta baba iz komšiluka kaže. Da, bravo, Zlato, odlična si. I svako misli da zna najbolje, jel da? Da. I zato smo mi ovde da vam kažemo kako se to zapravo radi i da se malo družimo, upoznajemo i izbližimo. Predivno. Ali gde ste vi to naučili? Sve. Naravno, mi smo mnogo zahvalni Bogu što imamo našeg divnog oca. To je otac Predrag Popović. Dobar dan, dobro nam došli, oče. I hvala na ovako divnoj, vaspitanoj, kulturnoj deci. Dobro, ali tu je i mama kao podrška, uvek moramo. Da, naravno, tu je i mama i sestra. Tako je, svi ste ovde da biste nam pokazali. Hoćemo u kuhinju pa da nastavimo dalje sve ove lepe običaje. Hajde. U stvari, Teodora, hajde da krenemo od sveće koju smo sada upalili u stvari. Evo, jedan od običaja kada je slava u pitanju i od stvari koje bismo morali da imamo, prosto, jeste sveća. Da. Pa, znate kako, sveće uvek ovako treba da stoji pored žita, pored vina. Svi se okupljamo oko tog slavskog stola gde stoji sveća i ona je svetlost i vera. E sada, ovde ćeš nam praviti, hoćeš baš ti da nam praviš? Bez pomoći mama i tate? Dobro. Nešto posno, šta je to? To su ružice. To inače je posno, zato što je Sveti Nikola posna slava i u toku je božićnog posta. I to je jedna lepa poslastica koju mi možemo posle kao dezert da iskoristimo posle slavskog ručka. Tako je. E, a ovde imamo i ikonu. Mi smo je stavili da bi bilo ovako na vidljivo mesto. Ipak je ovo studio, nije baš dom. Mada jeste naš na neki način i volimo ga. Ali gde bi trebalo ikona da stoji? Ikona stoji pošto se hrišćani mole okrenuti ka istoku. Zato što ka istoku izlazi sunce. I takođe oltar je okrenut u crkvi ka istoku i zato se mi molimo okrenuti ka istoku. Prvenstveno, ikona treba da stoji na istočnom zidu i na najlepšem zidu u kući. Sad, pošto neki zidovi, ako je to slučaj ko istočnog zida, prekriveni su ormarima ili tako nešto, treba naći najlepše i najpristupačnije, pre svega mesto gde ćemo staviti ikonu. Eto, slušajte, decu znaju mnogo više nego mi veliki što mislimo da znamo ili što bi, kako si rekla, ili komši što pričaju. Da. E, sad ćemo da dođemo tamo malo i do žita koje ste vi doneli. Vi ste ga i napravili. Evo ga. Tu je. Ko je pravi ovo žito? Pravili smo jedan monah i ja zajedno. Zajedno ste pravili. I ko je ukrasio ovako lepo? Pa zajedno smo sve to radili, da, ukrašavali i uživali praveći to. Jel može da bude slava bez žita? Pa ne može, zato što žito predstavlja vaskrsenje. Žito uvek treba da postoji, zato što naš Bog nije Bog mrtvih, već Bog živi. Jer smo svi mi pred Bogom isti, svi smo živi. Bili mi fizički trenutno prisutni na zemlji ili ne, Bog naš je Bog živih. Naježila sam se sve dok ti to tako pričaš, Zlato. E, a ovde imamo i vino. Evo, tu smo ga stavili.
E, vino, pored vina, postoji i kolač. Kada je Isus bio sa svojim apostolima, sa svojim učenicima, on je prelomio hleb i dao svakom po parče i rekao, jedite, ovo je telo moje. Također uzeo je vino i rekao, pijte, ovo je krv moja. Kada mi imamo na liturgiji isto tako, kada silom i dejstvom Svetoga Duha osvetimo taj hleb i to vino, to postaje kao pravo telo i krv Hristova koju mi postavljamo u liturgiji i primamo u sebe. To jest, sjedinujemo se sa Bogom. I zato je u stvari sve to na trpezi. Da. Da. Divno, moja deco, hajdemo sada nazad dolje da pravimo ove lepe ružice, a imat ćete priliku i da vidite koliko su oni svestrani i koliko mogu da vam sve ovo kažu i na nekom YouTube kanalu, pa koliko lepo sviraju, pa ćemo videti i YouTube kanal oca Predraga Popovića, pa ćemo sve to zajedno da vidimo kakva ovo porodica, u stvari ne znam u čemu bih preuživala, a verujem da ćete i vi. Hoćemo da krenemo od prvo družica. Hajde. Prvo ćemo uzeti, ovdje imamo 4 jabuke. Dobro, rendane već. Da, njih ćemo uzeti. Vas pretpostavljam, ova kuhinja ne zanima puno, jel da? Da, tako to ide sad muškarcima. Dobro, a ću da uključim? Može. Evo ga. 4 rendane jabuke, dobro. Da. I ovdje imamo kašičicu cimeta. To ćemo se ovako lepo pomešati. Malo više tu ima cimeta. Neki ima. Da. Dobro. I to sve stavim malo da se krčka. Da se krčka. Uzet ćemo 5 kašika šećera ćemo staviti. Dobro. I ovdje imamo 150 grama šljiva. Znači, šljiva? Suvih. Da. Mm-hmm. To ćemo se ovako lepo pomešati. Dobro. I staviti da se malo prokrčka. Jel treba sada voda da se doda ili posle tek? Da, također možemo i vodu dodati. Malo samo, ovdje imaš nekoliko kašika u stvari. Evo ga. I sad sve to krčkamo i tek na kraju dodajemo orahe. Da, kad se to lepo sve skrčka. Dobro, dok mi to krčkamo, ali možemo da pogledamo? E, ti da nam kažeš, šta je Pop-up 3? Pop-up 3 to je naš YouTube kanal preko koga mi snijemo vide samo za decu i ja, na primjer, pokazujem alternativu deci da treba da se bave sportom i treniraju neki sport umjesto da sede kući da igraju video igrice ili tako to. Ja, na primjer, isto tako treniram futbal već 9,5 godina, Pale trenira 4 godine. Oho! Bravo, majstori, dobro. I ja hoću da kažem deci da što više treniraju sport, to će bolje biti građeni, to je zdravo za našu građu i tako dalje. I to je to, jel tako? Znači, Pop-up 3, sada ćemo vidjeti u YouTube kanal kako izgleda. Evo ga ovdje, su njih dvojica. Subscribe-ujte se, lajkujte, please.
pop-up 3, je li tako? I tamo imaš mnogo video. Ovo ste vi napravili onako miks svega i svačega. Da, ko je to izmontirao? Isečak ovo jednog dela samo što mi eto radimo. Radite. Ko je montirao ovo? Ko to radi? Naša prijateljica i ja smo to zajedno radile. Ako snima inače kad se snimate? A inače, pa svi zajedno. Svi zajedno? Da. Da. I jel mora to sve tata da odobri da pogleda? Pa uglavnom da, pogleda onda, vidi kako to izgleda i onda mi to izbacujemo. I Anđela ponekad malo pomaže, evo koja ditonja. Ko pomaže? Anđela. Anđela, ko je Anđela? Ona je tamo što sedi pred mame i tati. Ona? A ko je to? Naša sestra. Vaša sestra. I ona vam sve to pomaže, onda ona je starija od vas. Da. Da, odlično. Moram da pohvalim način na koji vas pitavate. Deci, ja bih voljela, ako sad smete, ako ima negde mikrofon, samo da vas pitam šta je presudno da nam deca budu ovako... Videla sam ih humana i mnogo mi se dopalo što ste uključili i drugu decu koja su recimo u kolicima da se igraju sa vama. Šta biste vi dali kao savjet svim roditeljima u današnje vreme, naročito koje znamo kakvo je? Pa da ulažu u decu. Mislim da je to negde najbitnije. Oni nam na kraju i ostaju, jer čovek ako ulaže u kuću, ako ulaže u bilo šta drugo, to će imati u šta ulaže. A na kraju se žalimo što su nas deca napustila, a ceo život smo ulagali u kuću, u škola, u karijeru, u bilo šta drugo. Decu treba ulagati i to je jedan lep život sa njima, uvek i svaki dan radostan i srećan. Od Boga su nam dati, kao što Bog vaja nas, tako i mi i njih. I poenta je da budu ljudi sutra u životu, da Teodora bude dobra majka, oni dobri očevi, da budu dobri supruzi i tako. Mislim da je to negde u... A neće to moći, niti ja mogu da ih naučim, ako ja i supruga nismo prethodno takvi. Primerom svojim ako ne tako, pokazujete, da. Ali ovo ste dobro rekli, mi često u ovo današnje vreme, materijalno da se ne lažemo, a jeste, ulažemo upravo to, karijere jurimo, kola, sve te stvari koje nemaju nikakvu emociju u sebi. A onda žalimo se u trenutku i kažemo, evo, sve sam ti omogućio, sve sam ti dao, a po tim sve mi mislimo na to materijalno. A u stvari, očigledno, nismo time dali ništa. Nikad deca nisu ni tražila materijalno. Možda kad uđu u pubertet, pa su im bitne tako neke krpice, ali opet to zato što smo ih mi to naučili, jer mi težimo ka tim, oni nas kopiraju. Da. Deci je potrebno zaista ljubav, pažnja, vaspitanje. Ne da budete, da im budete prijatelji, nego da im budete roditelji. Ima vremena kad ćete biti prijatelji, kad oni sazreju, ali u početku oni traže oca, traže majku, traže emociju, traže načala u životu i onda sigurno neće biti promašaj kod ljudi. Prelepo. Teodora, mislim da je vrijeme, hoćemo da stavimo orahe. Da, može. Koliko? 200 grama oraha. Mlevenih, ide unutra, evo ga. I to ćemo još malo, samo ja ću da sad smanjim. I da te pitam, koja je vaša slava? Sveti Nikola, mi smo sada posvetili ovako svima onima koji slave i onima koji ne slave, to su običaji koji su uglavnom za svaku slavu, ali koja je vaša baš? Mi slavimo časne verige Svetog Petra u januaru, Svetog Petra i Pavla i Svetu Petku. Aha, to može tako više? Pa da, može tako više, jer zavisi koje vi slave. Jedna slava se nasleđuje od roditelja, a posle u životu kako vreme teče, nekad eto dobijete neke znake da treba da uzmete da slavite slavu. Jeste vi dobili neki? Jesam, to sam htela baš zanimljivo da ispričam. Kada je moja majka bila trudna sa mnom u stomaku, tata je sanjao jednu noć Svetu Petku. On je to više na svom kanalu Otac Predrag Popović objasnio, naravno, ali evo sad ja ukratko da ispričam. I posle toga on je sanjao kako Sveta Petka miluje našu majku po glavi. On je to ispričao u jednom manastiru monahinji i ona je njemu rekla kako je ona uzela našu majku za zaštitnicu, da je štiti. I rekla je kao zahvalnost Svetoj Petki treba da uzmemo i da slavimo tu slavu. I mi smo onda porodično uzeli i krenuli eto da slavimo tu slavu. Ali mi ne slavimo slavu na način da zovemo goste, kao što to inače se radi za slavu, nego taj novac, naravno, ujutru se ide na liturgiju, odnosi se kolač da se preseče, kao što to inače običaj za slavu. Uzimamo i pare što bi dali za ručak i što bi pozvali goste u dobrotvorne svrhe. Znači, kupimo, ako je potrebno, brašno, ulje, neke namirnice, neku garderobu,
sobu ili tako nešto i sa prijateljima koji bi inače došli sakupimo humanitarnu akciju i nosimo. Pa jedne godine smo odneli u crkvu Svete Petke. Onda i tamo, pošto ima dom za devojke umetene malo u razvoju i njima je stvarno potrebna pomoć i evo ovim putem želim da kažem da ljudi stvarno treba da brinu jedni o drugima jer ako ne brinu ljudi jedni o drugima, ko će? Onda jedne godine smo na Vlasini porodici devetočlanoj, oni stvarno imaju puno deci, deca su divna, a njima je stvarno potrebna pomoć jer, što se kaže, izboriti se sa tolikom decom nije lako. Devetoro pa je već puno, da. I odneli smo im isto pomoć tako, dok evo kao što ste malo pre videli na snimcima, išli smo jedne godine i kupili smo kolica električna, palo u drugo iz odeljenja koji je u električnim kolicima, jer potrebno je to. Majici, njegovo je stvarno teško zato što i on odrasta i on treba malo da može sam nešto da radi jer majka je to, ona ima još dece i to im je potrebno i mi smo onda uzeli i kupili zajedno sa nekim prijateljima to i poklonili mu, iznenadili ih, imamo na YouTube-u taj video i stvarno je jedno prelepo iskustvo. Svaki komentar koji bi sada dala bi bio suviše. Ja verujem da su se svi sada naježili koji gledaju i da svi uživaju u vama i nadam se upijaju svu ovu količinu veliku dobrote. Ti si sada završila ovo. Da. Da. Nadam se da ćemo se još više ugledati na ovu sjajnu porodicu. I da je ovako dobar primer u stvari. Imamo svega na televizijama, ali ovako lepih primera retko. Nadam se da će tam dolaziti češće. Po pozivu. Po pozivu, već ste pozvani. Evo, ovaj deo smo napravili. To ćemo dalje sada. Može. Ajde. Pošto je bolje hladnije malo, trebalo bi da se ohladi ovo. Možete da stavite u frižider, a možete i da ostavite ovako na šporetu, malo da pokrete da se to ohladi. Dobro. Mi smo ovde već spremili... Da bude hladan jedan. E, sad, uzmete i margarinom najbolje da nauljete tiganj. Dobro. Margarinom je zato što je posebno, zato nije maslac. To smo držali u ovome da se ne bi osušilo. Dobro. I sada je vreme za filovanje ružica. Znači, ne praviš ako klasično da zavijaš pitu ovako, nego ružice praviš. Sada ćete vidjeti, mnogo je lepo. Malo drugačije. Ovako. Sada uzmemo ovako jednu koru. Dobro. I nju malo premažemo. Dakle, margarinom mažemo, tako. Dobro. Jel možemo za to vreme, dok ti mažeš ovu ružicu, da pogledamo i YouTube kanal, da se upoznamo i sa tvog tate, odnosno oca Predraga Popovića, kako izgleda, zato što na jedan, to se svima nama dopalo recimo u kancelariji, da jedan vrlo prijemčiv način govori o svim običajima i današnje vreme, kada ljudi stignu da odu u crkvu, ne stignu i imaju, što bi ti rekla, neka svoja razmišljanja o tome kako bi sve trebalo da izgleda, ovo je jedan onako vrlo lep i prijemčuju, kao što sam rekla, način na koji vi objašnjavate. I kogod da gleda, svako sada ko da zagleda se i nastavi da gleda, prosto, hajde da kažem, nije dosadno. Ne trebamo da budemo robovi svojih strahova nikad. Šta je strah? Ako nije mrak. A šta je mrak ako nije nedostatak svetla? Šta je svetlo, moj Gospod? Ako hoćete da svedočite Hrista, setite se da je otac Jovan Kronštanski rekao: Gospode, ime ti je duha. Imajte na umu da zagrljaj govori više nego hiljadu reči, da poljubac govori više nego 10.000 reči, da jedan topao pogled menja pogled na svijet. E takvo će srce pred Gospoda kada stane biti najveće. Ćemo se spasiti mi, kad Gospod otvori tu škrinju blaga naše srce, kaže da vidimo mi šta ima. A unutra brale vojska ljudi za koji si se molio, i oni pre tebe, i oni posle tebe, i oni za vreme tebe, svi tu, pa dođu svi oni da te zagrle. Ej, čoveče Bože. Kratak nam je život, braći i sestre, zamrznuti. Kosovo i Metohija je kolevka misli naše, srpske.
da žrtvom svojom kupujemo carstvo nebesko. Ako možemo da biramo ovo carstvo ili carstvo nebesko, koje ćemo izabrati? Naše uzdanje i Gospod Bog. Amen. YouTube kanal Otac Predrag Popović. I sada što bi deca rekla, imate vi popriličan broj subscribera. Pa, s obzirom na temu kojom se bavite, to u današnje vrijeme je baš veliki uspjeh u stvari, baš mi je drago zbog toga. I kada vam pišu tamo u komentarima, šta vam najviše pišu, zašto vam se obraćaju ljudi? Pa kažu da najbolje spavaju uz moje propovedi. Je li istina? Zato što vas razumeju potpuno. Pa verovatno. Nije monotono, nemate onaj glas na koji smo navikli, koji je malo onako jednoličan, a u stvari vi to kažete i brale i nekako ste ljudski onako. Pa kako drugačije, naš narod mnogo puta je prevaren i on foliranta prepozna iz daleka. Naš narod, ja sam sveštenik iz naroda kao i svi drugi sveštenici, idemo iz kuće u kuću, iz porodice u porodicu. Mi smo dobar narod. Malo smo se sad pogubili, kompas nam je ovaj... Jesmo malo. Jest. Ali to je zato što gledamo u tuđe i sviđa nam se to, recimo, što nam stiže sa zapada, dalekog istoka, radije nego naša divna deca sa narodnom nošnjom, radije nego naše crkve, liturgije, radije nego naši običaji. Pa uvodimo nove običaje, pa na Svetog Luku slavimo na Noć veštica, pa svašta nešto. Pa naravno, postoje nešto što je moderno i nešto što ne smemo da potisnemo, a to je naš svetosavski put. I u suštini, samo smirenje nam je potrebno i da onda posle život ide sam po sebi kako treba. Lepa, ja moram. Ovde supruga vaša, Ivana, sve vrijeme sedi, toliko je mila. Mi sad svi pričamo, oni ju jedino nismo ništa pitali. U stvari je žena glavna podrška u svakoj porodici. Svakako. Pa da li se radi o svešteniku ili ne? Yes. Uvek je žena ta koja gura i koja je glavna. Pa da, pa ja sam uključena u sve njihove aktivnosti. Tu sam da podržavam prvo oca Predraga, pa onda decu i tako. I tako, i vi ste ti koji vozi, odvozi, zakazuje. Upravo tako, da, da. Kao i svaka mama. Jes. Da. Jeste li ponosni na decu? Jesam, naravno. Treba da budete. Hvala Bogu. Hvala Bogu, da. Ovako, sada pošto smo namazali, sada ćemo je preklopiti ovako. Dobro. Ovako. I ovako. Znači, jedan pa drugi deo. I onda ćemo je uviti kao ružu. A na taj način ju stvari praviš. Dobro. E, reci mi, šta si ovdje napravila? To je sirup. I onda je ovako stavimo. Stavimo, tako. To je sirup. Kada ispečemo ružice, onda uzmemo i tim sirupom ostavimo malo da se ohladi i tim sirupom prelijemo. I onda one dobiju onako, budu sočne, onda kad ih ugrizamo onako se sve. Onako sve, svega dobro. A koliko si stavila tu šećera? Mislim, pola kilograma i koliko vode? Pa da, i isto tako vode. Dok se ne ukuva, dok ne bude ovako kao sirup. Dobro. Sad ne moramo do kraja ove ružice. Ti bih pravila i sve bi napunila. Da, sve onako u krug. Puno sve. Evo kad je gotovo, možeš da izneseš. Stavi ovdje. Je li ovo već preliveno ili tek treba da prelivamo? Preliveno je. Vidite kako onako sjaju na svetlu, što znači da je preliveno i onako su sve pune i mnogo je lepo. Sad ćemo i da probamo, ali pre toga. Samo da kažemo, odneli bismo u rernu na koliko stepeni i koliko dugo? Na 250 stepeni 15-ak minuta. 15-ak? Ne više? Dok onako, pa ovako malo... Porumene? Da. Kao prave ružice, da pomoću da kažu ružo, rumena. E, dobro, sad ćemo da probamo, ali pre nego što to uradimo, ja bih volila malo da našeg fudbalera koji je obučen u narodnu nošnju, a nije baš da boli i u opanke, dođi vamo, da te pitam nešto. Fudbaler, hoćeš da nam pokažeš ako nabavimo neku loptu, ja ne znam da li, mislim da imamo neku veselu loptu, da nam pokažeš šta je devetogodišnji trud, šta je. Hoću, ali kako u opankama? Da, u opancima malo teže. Pa ili si došao u patikama? Pa jesam. Idi, molim te, hoćeš? Hoću. Ajde, hvala ti da se preobuješ onda, pa nam dođi ponovo. Veselo daj loptu. Tako, dođi ti da serviramo pa doneseš nekome da proba. Hoćeš? Ajde. Ja bih volela da čujemo, ovo je sad zanimljivo, to je saradnja bila sa reperom vašeg oca, kako se zove? Hudi Serb. Hudi Serb. I o čemu se radi? Pitam njih bolje. Može.
Pa radi se o tome da je naš tata napravio pesmu. Kako to može? Pa onako, kada ima inspiraciju, uzme i piše. Jel? Da. On je lično izmislio ceo tekst, da, za pesmu i našao je repera Hudi Srba. Gde ga je našao? Kako se upoznao, mislim, sveštenik sa reperom, ovaj super kombinacija, vrlo zanimljivo. Moderno, bravo, tako i treba. Kaži. I oni su se upoznali su se, zato što on prati tatu, oni su se tako upoznali. On pratio tatu, jel? Da. Aha, aha. I onda su se oni tako upoznali, trebalo je za to vremena, naravno, dok se to tekst ovako, dok nađu melodiju, sve to. I onda posle kako je vreme prolazilo, pesma je tu ovako. I onda posle kada smo spot snimali, otišli smo u Šabac u crkvu i tamo smo snimali u ovoj šumici u crkvi i pravili tako spot i to je jako bilo lepo jedno iskustvo, a i pesma sama je prelepa. Prelepa, evo sad da ćemo upravo da čujemo, dođi ti Zlato da poneseš nekome u publiku, a mi ćemo da slušamo. Sjajno, ali ako želite da poslušate celu pesmu, naravno, idite na kanal Otac Predrag Popović i tamo ćete da ukucaju, kako se zove? Otac Predrag Popović, tamo će naći sve vide i sve... Ne, nego baš pesma. Svetogorski venac. Svetogorski venac, da znate, i onda pogledajte celu, jer je stvarno sjajno, prosto šta reći. Evo ga, ovako. Za saradnju. Dođi, Zlato, kome si odneo? Mami i tati. Mami i tati! Pa šta kaže mama, je li probala mama? Odličan je. Jel jeste? Pa dobro, kada je njena deca... Hoćeš da sad nesreš nekom ko nije mama i tata? Da proba. Hoćeš? Hajde. Tako. Ja sam tako molećivo gledala, ali on dade mami i tata. A dade, pa naravno. Pa ja te tako gledam. E, dobro. Evo ja sam se preobuo. Jesi li se preobuo? Uf, ovde imamo svakakvi dešavanja. Možda izgleda, ali dobar je. Što kažete? Odličan je. Može da bude predlog za, na primjer, padnji dan. Pošto je posni kolač. Tako je, bravo. Odlično. Evo, da vidimo fudbalera. Hajde. Mada uklapaju ti se i patike, pazi, uz... Šta misliš? Pa ćeš li dospjeti ti na neko svetsko prvenstvo, a? Ako Bog da idemo u reprezentaciju. Jel bi voleo? Ajde, neka bude zabeleženo ovde. Ali pazi, kada budeš tamo u reprezentaciji, nemoj da nas zaboraviš kada budemo onda zvali u goste. Neću, naravno. Baš, dogovoreno. Evo kakav je presek ovde, da vidite koliko ovo sočno i puno, da vidim ko je tražio jedno dočekao. Dobar kolač. Malo imate tremu, dobro. Iman je. Za to vreme, ne znam da li da u nedelju, kada je Sveti Nikola, tada su i detinci. Da podsjetimo roditelje, da znate, kada vezujemo decu, a deca onda spremite poklone, šta da vam kažem. Ja ću ovde sada da vežem Teodoru, Pavla i Petra. Čekaj. Sedi ovde. Uzor, ne moraš da sediš, ja ću ovako da te vežem. Vaš med, to ste vi pravili? Da. Domaći. Divno. A ovo su... Sa Homolja. Sa Homolja. I... Naše boronice iz naše njive, naše plantaže. I to radite? Da. Imali smo i maline. I maline, ali prošlo. Hvala, Zlato. Kako je poklon, sam dobila, isplatilo mi se ovo. Ti sad veži kad ti dođe. I uskaču ću tamo da nam sviraš nešto. Pošto znam da sviraš, ali ne znam gde si naučio. Pa, kod kuće. Sam? Da, pošto tata zna isto lepo da svira, pa ja čujem kako on svira, pa ja uzmem, mene malo zanimalo i naučim sam. I sam naučiš? Da.
Može i tako, a tu vidite, može. Sve to može. Odveši se. Je lepo žito? Ajde, posto. Fenomenalno. Pa da. Provedite u ovakvoj ljubavi i slozi sa pravim običajima, nekako, pomoćnica kaže. Zorajmo da nastavimo. Ma možete sada, stigni slobodno. Predivna porodica, Popović sveštenik, odnosno otac Predrag Popović, supruga Ivana, Teodora, Pavle, Petar. Porodica za primjer. Tamo za 100